Jako su vam se dopali videi sa naše svadbe i hvala vam svima na stvarno prelepim komentarima. Shvatili smo da zapravo smo prikazali samo neke najlepše delove, a bilo je to dosta stvari i dosta problema koje nismo snimili ili vam nismo prikazali, prosto nije toliko bitno. Ali mislim da može biti jako zanimljivo, pogotovo ukoliko organizujete svadbu ili planirate u budućnosti. Ovdje možete da vidite razne situacije koje mogu da vam se dese. U ovom videu će biti naši dragi ljudi, tako da mislim da možda vam pomogne, a i bit će sigurno interesantno. Tako da ajmo na svadba specijal behind the scenes. Došli smo da ostavimo mladu. Sada je li ovo kao ja sam tebe ostavio, da ću da te kupim? Kako to, kako se tebi to čini? Pa neću me ti kupiti. Nama je žurka počela bukvalno dan ranije, zapravo to niko nije planirao. Okupila se neka bliža rodbina i mi smo krenuli da kitimo dvorište. Već se kićenje bližilo kraju i tu je odjednom tetka krenula upalaju muziku na Bluetooth zvučnik i tu smo nešto krenuli malo da pevušimo, svi su bili veseli, malo je neko popio po koje piće. Međutim, tu nekdo pola deset, svi kao, a kakva ti je ovo muzika, na, iznenio se zvučenje 20 godina, sad nemaš nije zvuč, nisam bi ostavio, ne možemo, ne pravimo žurku, niko ni ne zna da je svadba, samo mi ovdje mali zvučnik. I onda sam ja otišao do studija i pokupio dva velika zvučnika koja imamo tu. Mislim, to nisu zvučnici za žurke, ali poslužili svrsi, to su inače hi-fi zvučnici. To sam više ja kupio sebi za dušu, ne za ozvučavanje svadbi, ali dobro. I mi smo to doneli i tu je počela žurka. To su svi krenuli se vesele, to je jedna muzika, druga muzika, Anja je bila DJ. Bio je tamo i Bokan i Sićo i baš se ono raspamtila atmosfera. Tako da već je tu počela tenzija, onako polako se stvara, a danas svadba još nije osvanula. I mi smo tu i kasno legli i onda smo rano ustali i... Mladoženja. Dan pre svadbe smo imali dve havarije. Cekla nam je klima u kući i frižider s polja. I na sreću došli su majstori i uspeli smo sve da rešimo i dolazi dan svadbe i sad je valja sve u redu i sve funkcioniše, sve proveravamo ujutru za svaki slučaj da se ne bi iznenadili. Kad doćeš vraga, hladnjača ne radi. Traži majstore, juri, zovi telefonom, sreća, imamo dobre prijatelje koji već znaju ko to može da popravi. Prepustili smo to prijateljima da reše i sve se za čas postalo rešilo i postoji išlo se svojim tokom. Kada sam ustala na jutro svadbe, svi su bili jako nervozni, naročito moja mama. Ona bukvalno nije sa mnom tri reči progovorila od nervoze. Ja sam snimala neke reelsove i zbog toga ona bila naročito nervozna jer smo kasnili na šminkanje, a ona baš ne voli mnogo da vozi kola i to njoj predstavlja stres. I sad ona mene vozi na šminkanje, mi bukvalno u autu reč nismo progovorili i ona daje gas na 65. A moja mama inače jako sporo vozi, nama sviraju kamioni, vi to ne možete da zamislite. I ona vozi 65 i zaustavlja policajka. To je bio hit što ona dobila kaznu. Mislim, to je, mislim, niste toliko upućeni, ali to je nešto neverovatno. Ona se toliko iznervirala, ja te vama ne mogu da objasnim, mi nismo pričali opet do Subotice, bukvalno. Ali dobro izgleda, bre. Baš dobro izgleda. Mene je hvatala panika jer nismo imali puno vremena da spremimo ono zlato za kupovanje Nace. I s obzirom da nismo imali puno vremena, ja sam, dok sam to sve pakao, shvatio sam da se nije dovoljno sušilo, da su ostane neki moji otisci prsta, to jest prstiju. I onda kao, ajde, nema veze, da ćemo staviti na dno, stavit ćemo prije koje što nisu ispipkani. I onda smo došli kući, pa je Bokan slučajno ispipo prstima. Ja sam bio fazon, ajde, nema veze, bit će gužva, neće to Aleksa ne skontiti. Nidžika je došao po mene, on je danas moj lični vozač, a sad će da vam snimi moju šminku. Početak dana počinje sa tim da me Nevena zezne da je odvezem kod frizera. Samim tim mi govori da treba da odem da pokupim Nastasiju, koja je isto bila kod nekog manikira, pedikira, ne znam šta. Misle se da svoje zaduženje završio? Apsolutno ne. Jednostavno su njih dve imale dodati plan za mene da idu posle na još neke frizure, nokte, trepavice, ma nemam pojma šta. Jednostavno sam odvezao u Bajmok. I da ih ne čekam ispred toga da završe, otišao sam kod Nastasijinog ujaka. Prvi put u kuću, ne znam nikog, na ulasku na kapi čovjek me pita, ko si ti? Sad ja se predstavim ko sam, šta sam. Jednostavno, tako domaćinski nastrojene ljude ja još nisam vidio. Posle 5-6 rakija, znali smo se cijelog života, bukvalno. Dan svadbe bila ludnica, ali bilo mi simpatično što se on toliko uspaničio. Sićo me zove, gde ti je ovo, gde ti je ono... Sve je ostavio, se vuda. Gosti dolaze oko 11, u 12, a ja u 11 imam šišanje. Naravno, ja kasnim pola sata na frizuru,
Sreće, pa moja frizerka zna kakav sam ja. Inače, mene frizerka šiša kako sam se rodio. Znači, od prvog onog šišanja kose do dan danas frizerku nisam menjao. Sreće, pa me žena dobro poznaje i znala je da ne izdoći na vreme i računala je kao mladoženja nije baš računiv, tako da moramo ostati malo veći gap, pa kad se pojavi, rešit ćemo ga. Tako da uspela da me reši, tako da to je bilo okej. Okay. Kajš sam išao da tražim, nije znao da mu je ključ od kola, nije znao da je ključ od studija. Posle toga ja se vraćam kući, krećem se oblačim, košulja mi ne odgovara, Naca mi ostavila košulju broj manju. Ne znam da li je ovo moja košulja, meni je ovo malo, ja se nisam mogu ugojiti ovoliko, evo ne mogu da zakopčam. Imao sam četiri košulje, tri košulje mi majka odnela već u salu i četvrta košulja koja je ostala bila najmanja košulja, neka stara, koju Naca je zamenila sa ovom novom. Tako da sam bio zavezan kao ću eksplodirati bukvalno do pola šest, pola sedam, pola osam, posle stikanja. Pola sam, pola dajte bih koji se ja presukao prvi put. Aaaa, svaka čast, ovo nisam očekivao, ala. Ja sam nabavila kapu za vozača, ali mi ta kapa nije stigla. Ta kapa mi je stigla dva dana posle svadbe i morala sam imati rezervni plan. Rezervni plan je bio da kupim kapu, ali za policajca. I morala sam da skinem logo sa kape i ostao mi je neko lepilo i ja sam stavila tu ružicu. I svaki mi je rekao da moram da kažem ovo, ne znam zašto. I ta ruža mi je spala s kapu. Pošto sam bila vozač, imala sam dugačku haljinu i sve je bilo nekako vibe James Bonda i ja sam nabavila pištolj. Jao, nisam rekla za kićenje. Naca imala želju da bude neki til na haubi. Svečari su stavili til, ali pošto su to naravno novi automobili, glupavi kompjuteri, nije hauba mogla skroz da se zatvori i zbog tog tila silnog. I ceo put nam je pištao. Ceo put! Ti, da nam je otvorena hauba. Svi čekaju nas. Ali nema veze, ni to nam nije smetalo. Stigli su fotografi i kamerman i sad treba da namestimo setup, da snimamo par lepih kadrova, da malo sa familijom se uslikam dok smo u kući. Sad oni snimaju neke kao scene onako lepe, ne znam, ja stavljam minđušu, stavljam Karmin, grlim se sa mamom, smejem se i tako, te varijante. Kaže oni meni kao, hajde da kao snimamo kako zakopčavaš sandale. A ja imam jako dugačke prste na nogama. Mislim, to je stvarno, onako, baš dugačke, bukvalno se mogu okačiti na granu. I sad, kao ja kao, pa baš mora, kao, pa da, kao to se uklapa vamo tamo. Rekao, kao, pa baš kao da mi snimate stopala. Kažem, kao, ma da, kao, to je samo sekund. I ja ono, kao, podižem haljinu i on kao, malo nešto snimi, lik, kao, bukvalno, kao, dobro je, u redu je, kao, isto moment je skonto, nećemo ovo ubaciti u kadar, ali imamo snimljeno, tako da ćemo mi sada da ubacimo moje nožne prstiće. Mi krećemo po Nacu, ja, momak, krenu, košulju, sve u kola. Mi već krenuli, znaš, ono, svi idemo napred. Kaže meni Parki, ali Saki, gde ti je sako? I onda smo se vraćali po saku, kolo on stoji, čeka po nas, uzeli sako i onda krećemo za Bajmok. Nosili smo zastavu, ali problem bio što Uglješa je radio noć pa je zaspao. A Uglješa je trebao da sedi sa mnom u kolima da mlati zastavom dok ja vozim. Sad malo je neumesno da dam devojci da drži onu... Teško je, znaš kako je teško kad voziš, baš je teško držati. I onda sam ja svoje vreme vozio, malo sam to ja zabor, nisam baš držao svoje vreme jednom rukom, malo je nezgodno i voziti, opasno. Ali me opičila promaja. Sutradan se ušino. Ali bilo je super. Tako da, don't drink and drive, ja se vratio kući taksijem. Čisto da se zna. Toliko sam svirala, toliko sam se unela u tu ulogu vozača, da mi na kraju sirena nije skroz crkla, ali kašljuca. Ne radi baš najbolje. Sada jedna stvar koju sam svi zamerili, a to je deo kada je bila kupovina mlade. Ja moram kažem da to nikad nisam radio, nisam obraćao pažnju, mislim bio sam tim s vama, ali nikad nisam se fokusirao šta se to zapravo dešava. Ja sam bio totalno izgubljen, mene je posle te pruge krenula da tuče ona ozbiljna trema. Ne znam da ste to skontali u videu ili ne, ali ja sam tu već bio sav izgubljen. Mi ulazimo u dvorište, Sićo, Prk i ja, Teodora. Niko od nas blage zna šta se dešava. Znači, svi su izašli masno kod nas, a naši gosti nisu u dvorištu. Znači, naši gosti su iza nas, oni parkiraju auta, oni treba da se, razumeš, da se skontaju gde će parkirati, da uđu unutar, da budu okićeni i tek onda dođu do nas. Međutim, mi to što neko on tamo, mi smo sad ušli, i sad muzika svira, svi gledaju nas, sa svih strana ovako okruženi, gledaju nas. Brate, ono stojimo u dvorištu, ono vrućina, gledam Saki nervozan, Prki nervozan, treba da krenemo, nema gostiju, ja ne mogu više da čekam. Svi će kao meni, Saki, šta ćemo? Prko nema koja, kupujemo mladu. Prki, šta ćemo? Kupujemo mladu. Znaš, mi smo došli kupujemo mladu i to je to, naš, nema. Na kraju sam samo krenuo.
fački, mi se veselimo 10-20 minuta, pola sata, da se svi prikupe da uđu i da onda krene kupovina mlade. Međutim, mi smo otišli na, na vrata, onda mi kupujemo mladu, kraj, nema šta. I kako smo mi krenuli da kupujemo mladu, ljudi ne stižu da vide. Znači, naši gosti ne stižu da vide događaj. Bio nas je oko 80. Moja majka isto, znači, stoji u redu. Lupam, 20 ljudi ima ispred nje i ona vidi da mi kupujemo mladu. I ona gotova kao, ajmo Mirko, ajmo gaz, daj, guraj se, poslije da ćete nas kititi kao nemamo vremena, ovdje će kupujemo mladu. I onda ljudi ulaze i tu su bili malo nervozni jer smo mi zapravo to požurili, nismo znali. I onda su se uspaniče skroz, Aleks nešto krenje da priča. Ne, valja, nije to dovoljno par, ja krenje da vadim neke pare iz džepa, više ne znam odakle vadim pare, nisam to ni planirao tada trošim, mi smo imali u koverti smo imali tačno pare koje trebam dati Aleksi. Moram da kažem da me je Aleksa oduševio. I ja sam bila unutra kad je bila kupovina mlade, ali kako se to dete držalo. Koliko je on onako to sve, kako da objasnim, on je inače veliki emotivac. Koliko se on dobro drža, kako je on lepo razgovarao i sve. Ja sam se s njim oduševila, bukvalno. Kada je Naca izašla, sve mi je bilo lakše. Kako bih vam rekla, moj omiljeni deo svadbe koji je, ja ne mogu da objasnim rečima koliko je mene iznervirao, je što kada smo stigli u gradsku kuću gde treba da bude konačno venčanje mladenaca, treba svi da uživamo u emotivnoj atmosferi. Znaš, prosto ja sestra još to duplo emotivnije doživljavam nego ostatak gostiju. I ja sam, znaš, spremna psihički, znaš, da vidim kako oni šetaju, kreće tan, tan, taran, lepo, polako. I ja se okrenem prema mom drugom bratu da mu kažem, jao, kreće. Okrećem se nazad, oni stoje. Stoje već kod matičarke. Ja kao... Mi smo jako prebrzo prišli matičarki i ona nama žena rekla, pa kao uz muziku. A ja onako ramišljam u sebi, druže, ja muziku čuo nisam. Tako da, dobro je bilo što smo uopšte stigli do tamo. Oni su u roku od 9 sekunde projurili kao muve bez glave. Ja vam se kunem da ni 90% gostiju nije ni primetilo da su oni krenuli. Mačak je nešto pričao, ništa nisam čuo. Naca pored mene i kao malo mi ovako, kao mi naš malo rukom me lupa po moje leve ruci, kao našo nešto pominje prstenje. Ja kao to moram za prste. Dragi odeo mi posle venčanja, poželimo tata i ja napred, kao da budemo prvi u sali, da dočekamo goste. I sad svekrva dočekuje snaju po našem običaju, jel, sa zlatnom ogrlicom, simbolično kao veže za novu porodicu. I sad ja imam lepo frizuru, namontirana skroz i sad neću staviti naočar, jel. Uspjet ću ja to nekako i uzmem, kad su oni stigli, ova muzika svira i sve i sad ja uzela kutiju, izvadim ogrlicu, ne vidim ništa. Ona kopčića, mala malecka, probam jednom, Nacina kosa puštena dugačka velika, nema šanse oko vrata, druge strane i nekako ono uspijem, ćoratam i uspijem zakopčati, ali bila mi već uvatila frka da nekom drugog zovem, da zovem Saki, ali nekog da zakači, jer neće biti od mene ništa. Ja Saki znam 18 godina, to smo ustanovili pre jedno mjesec dana otprilike. Od tih 18 godina, jedno 17 se poznajemo preko igrice, neki tako online, nisam ga u životu sam vidio. Pošto je naš divni kum držao takav govor, da svi mi, svo nas desetoro koje ga poznaje, su se krstili i vrištali od smeha, koliko je to bilo smiješno da on zna Sakija 17 godina, ali ga prvi put video prošle godine. Znam čoveka 17 godina, nisam ga u životu, znači ne znam kako li ti gleda, samo glas znam. Počasni aplauz kumu za takav govor. Mene je mama pitala kakav želim Biedermajer, da pronađem sliku na internetu i cvećarke će napraviti isti takav. I ja nađem jedan koji mi je onako bio lep, ja to pošaljem mami. I ja dolazim kući večer pred svadbu i meni baba kaže kao, ti ćeš baciti taj Biedermajer. Preko da, bacit ću taj jedan svoj Biedermajer. Kao, pa nemoj taj od 11.000. 11.000, meni je to baš previše za Biedermajer, naravno što se pravi u Bajmoku. I sad ja pitam mamu kao, pa što si pristala na tu cenu? Kao, pa ti si želela hortenzije i holandske ruže. Ja gotova, mislim, meni baš svejedno će biti obična ruža, holandska ruža, hortenzije ili ne hortenzije, samo da je pristojan Biedermajer. Dolaze oni po mene, meni sviđa da je Biedermajer, ja nisam obraćala pažnje na to i mi sedam u auto i ja pogledam u Biedermajer, ono, već se polu raspao, osušio ja, nervozna,
Međuvremeno meni Nevena naruči zamenski kao lažni mali bidermar koji je bio 700 dinara. U sali oni meni kažu, ma sklonit ćemo ovaj originalni, to se raspalo, već se iznerviralo vamo, tamo neko to skloni u gepek, ne znam u čiji gepek. I ja ovaj prvi put bacim, padne iza mene, drugi put ga bacim u plafon, on se udari u luster, raspadne se. Znači, ono je bio hit oko tog bidermajera, ali na kraju krajeva nije ni bitno. Bitno da je sve okej prošlo, ali eto, to mi je onako mala rak rana. Sad veselje ide, svadba u punom jeku, ono, gledam ja na sat u sali, dogovorimo se kao oko 11-15 torta da seku mladenci ovo, ono, inako pogledam, pola 11, au, dragice, nisi mi pogledala, su uopšte torte stigle, sve smo naručivali da donesu direktno iz poslastičara, ne s više strana, u salu, ne nosimo mi, i nisam videla ni jednu, a približava se sečenje torte, ja brzo kod glavnog šefa sada, ako molim te, su torte stigle da vidim svojim očima, ako sad će biti ono iznošenje torte, torte nema, ali hvala Bogu, sve je bilo dobro, torte su sve bila tamo, svi su sve isporučili kako smo se dogovorili. Sve su bila tamo i sve je pošlo kako treba, ali bila me uvatila panika, ima li torti ili nema torti. Nemam žuljeve, nego imam podlive. Bukvalno obe noge. To je to kad igrate 6 sata, nikad ranije niste. Drugi dan je bila zakazana ruška u 12 sa drugom muzikom, gdje su tamburaši svirali i gdje smo očekivali nastavak žurke i da će biti žestoko i drugi dan. Svi gosti su došli, muzika je tiho svirala i svi su se raspričali i svi međusobno sumirali utiske sa prethodne večeri. Pa malo je bilo veselja. U suštini na kraju kad su gosti odlazili, svi su bili prezadovoljni žurkom od drugog dana. Iako meni tako nije izgledalo, ali svi su bili fino opušteni i ispričali su se i uživali su u tihoj, mirnoj muzici i prijala im je jako ta atmosfera i meni je srce bilo na mestu jer su svi gosti bili zadovoljni. Bilo sve top, bilo dobra muzika, bilo dobra atmosfera. Sve je bilo super, ali svega mi je bilo najljepše to što nekako svi smo bili na gomili, bila je jako dobra ekipa i nekako bilo je lepo vidjeti sve njih na jednoj gomili. Kako se vesele. Jednu stvar smo zaboravili, Saki me nije preneo preko praga. Nije nam to palo na pamet kad smo ušli u kuću i sutra uzrame Saki kaže kao, nas, nisam te preneo preko praga. Tako da nadam se da to nije neka loša sreća.